što mi shvatamo u stvari šta je deci potrebno u datom trenutku. Znači, shvatamo njihove potrebe, šta oni vole da crtaju, šta oni vole da prave, a onda tu njihovu potrebu prenosimo i tražimo način da oni upotrebe u digitalnom svetu. Ćao svima, ja sam Milka, završila sam Likovnu akademiju u Beogradu. Radim kao nastavnica slikanja, imam svoju likovnu stvaronicu i jako sam srećna što sam to ostvarila sebi. Imam dugogodišnje iskustvo u radu sa decom. Jedna od zanimljivih saradnji je saradnja sa Krater studijom. Radila sam na jako puno projekata sa njima. Ti u suštini se baviš analognom umetnošću, to jest znači, slikarstvom u raznim varijantama, a generalno podržavaš decu s kojom sarađuješ da razvijaju digitalne tehnike. Sad, možeš da mi kažeš zašto smatraš da su tradicionalne veštine bitne za razvoj nove te kompjuterske digitalne pismenosti? I ja sam ponosna na današnje generacije šta sve mogu da smisle, ali samo malo im fali ta to je jedan stoti deo, to iskustvo. Znači da kažu sebi, ok, uzimam olovku u ruke i ja ću to da izvežbam i da uradim 100 crteža, 200 crteža i onda će to uraditi jako brzo na kompjuteru i bit će jako srećni, bit će rezultat jako kvalitetan i dopadljiv i konkretan, eto. Onda je bilo još lepši trenutak kad se otvorila mogućnost da napravimo Think Camp i gde sam, da kažem, još više porasla i dobila baš lepu ulogu da sarađujem sa kolegama koji rade u kreativnom smislu. Likovna stvaronica je školica slikanja, ali istovremeno trudim se da osetim šta dete želi. A sad nam reci, koji su neki to tvoji hobi koji možda nisu uopšte vezani za ono čime se konkretno baviš? A jedna od zanimljivih aktivnosti je solidarna kuhinja. Prvo sam bila na ulici, pomagala sam, a posle sam kuvala kući, to jest još uvek kuvam. I spremam obroke za 40 ljudi. I to mi je neki mali doprinos od mene, jednom broju ljudi koji nije u mogućnosti da ima dom, da ima hranu. Eto, ja mogu na taj način da dođem do njih. Hvala ti puno, Milka. Želimo da i dalje uspešno sarađujemo sa tobom i da nam budeš zvezda vodilja u novim projektima.